Marko, kako se opuštaš posle jutarnjeg treninga? Šta obično radiš? Pa igram sa svojim životinjama. Imam zeca, imam mačku, imam psa. Ono, sve sam ih usvojio. Stvarno. I nazvao sam ih po trenerima. Tako da... Kako si ih nazvao po trenerima? Pa lepo. Zec je glavni trener Ića. Mačor je ovaj Peki. Peđa, to je naš isto. Znači Ića je zec? Da, to je naš glavni trener. A Mića je pas. Što je... Hvala, Mare, sine moj, za ovo posebno ću da se zahvalim. Zato što će ovaj zec gulaš, brate. Ovaj će u gulaš. Denis će ga rešiti.